Milice, kaži mi, zašto ti voliš fudbal? Pa, ja volim fudbal zato što volim da branim i da igram. E, dobro, obično kažu fudbal igraju samo dečaci, je to tačno? Pa nije, igraju i devojčice. Aj se ti ovako umoriš kad trčiš, je li to lepo kad igraš fudbal? Da. Šta je najlepše u fudbalu? Pa meni je najlepše kad branim. Volim fudbal zato što mogu da branim, možemo da se družimo i volim da igram. A da li je to ovako gruba igra ili nije? Nije. Šta najviše voliš u fudbalu? Pa, najviše volim... Kad odbraniš neki šut, je li tako? Kada pobedim. A, to je najvažnije, je li tako? Ne. Šta je još važno u fudbalu? Da se dobacujemo. Da znamo da igramo fudbal. Da dobro igramo fudbal. Kaži mi, odmah mi kaži zašto voliš fudbal. Zato što može da se daje gol. Još? I da upoznam nove drugare. To je svakako jako važno. A kaži mi recimo, jel voliš ako da treniraš, da trčiš? Da. A da li je zaista fudbal gruba igra? Ne. Jer samo dečaci igraju fudbal? Ne. Devojčice? Da. Jel mogu devojčice da igraju dobro kao dečaci? Da. A da li ste možda bolje, šta misliš? Ne znam. Jesi nekad igrala protiv dječaka? U školi, u svakom... Jesu. Na dva golića? Jesu.